ili nešto drugo. Ali, o čemu se moja knjiga upravo govori? O bačkoj kulen zmiji. Bačka kulen zmija je bila jedna od najčešćih kućnih ljubimaca u Bačkoj. Sve do kraja 45. godine, kada je potpuno netragom izumrla. Zato što ona je bila jedna nepokretna životinja. Nije zahtevala puno ni da se jede, dakle nisi je morao hraniti ni šetati, ona je nepokretna, stoji tako na stolu, recimo, možete stoji po 40 dana, onda kad dođe neko pomeri tamo na drugu stranu i tako. Recimo, mogu pročitati jedan odlomak o bačkoj kulen zmiji iz moje nove knjige. Vodio mi Dilber... Ajde, da ćeš ti pesmice da pročitaš. Nemojte mene, molim vas više. Pa ajde samo pesmicu. Ne Vodio me Dilber moj. Čitaj mu pesmicu, da. Neka, ne mora. Izvolite, profesore, evo, pravi. Vodio me Dilber moj, pokazao mi čudan soj, svakoj mladoj snaši prija bačka kulen zmija. Bačka kulen zmije, salami serpente bačkorum, pripada rodu nepokretnih gmizavaca, ipak ne treba je trpati u isti koš sa kobasica zmijom, gušter hurkom i nepokretnim švarglapanjem, jer je kulen zmija znala da se pomeri po 2 cm na godišnjem nivou, ako nisi znali. Prethodno je morala da se oguli, nastanjivala je sve predale i hranila se sitnim mesom. Ljudi su je koristili u ishrani, prethodno je morala da se ogule, a ponukad su je seoske vračale koristile da bi podigle plodnost nerotkinji. Kažu da je svaka nerotkinja ispod jastuka držala kulen zmiju noću. Koliko dugo traje to vaše istraživanje? Pa ja imam zapis još kad je episkop Ušicki iz okolina Bačeva zapisao: taj soj je lako, uhvatiti ga u rukopoložaj, jer bon niti bežah, niti se pomerah. Tek po koji tromi lalah ne stigne pokupi ovako go stvoravo. Verlo ukusnah za slijego pojestih. Deca govih krajeva jedu ih otimično, žena ih nose u njedrah kućama svojago, za slijego da uzme go. I tako sve do 45. kada su potpuno nestale dolaskom kolonista. Gde možemo naći vašu knjigu? U svim prodanim mestima, eto kod mog prijatelja jednog koji se zove Đorđe Čvarkov, možete ga nazvati, njegov broj telefona 062 888 4332 i onda možete tražiti da on vam donese knjigu ili pošalje putem pošte, ili možete kupiti u kafani kod Zolike. Kod Zolike knjiga je oko 250 dinara, ako naručite od Đorđe, onda je 200. Kod Zolike je telefon